Oni su zvezde Instagrama, trikolori i dve njuškice koje se odlično slažu. Ovo je Boća, morsko prase. I sad u februaru je napunila 5 godina. Obično žive od 5 do 8 godina. Ovo je Bumi, Beagle. U oktobru će napuniti 4 godine. To je pre svega Bumi nalog, ali rado kačimo njihove zajedničke videe i fotografije i vidim da ljudi to zaista vole. Te životinjska prijateljstva. Da, neobični su, pogotovo što su istih boja. U dom na Ceraku prvo je stiglo morsko prase i iznenadilo ukućane svojom inteligencijom i umiljatošću. Ja sam videla na internetu koliko su oni u stvari slatki, jer oni kod nas nisu toliko popularni. Onda sam malo više istraživala, čitala o njima i odlučila da uzmem, da vidim, sviđa mi se, ajde da vidim kako će to sve da izgleda. I uopšte se nisam pokajala, prvo što su jako, kako da kažem, ne nezavisne životinje. Znači, mogu da je ostavim ceo dan, bitno je da ostane hrana, ne treba da je negde izvodim, da je umaram. Drugo, ona se sama kupa i uvek ima prirodan miris. One potiču iz Južne Amerike, najčešće u Peru i Boliviji ih ima, gde ih, nažalost, koriste i kao tradicionalnu kuhinju. Znači, postoje razne specijaliteti. Navodno su ih Španci preko okeana brodovima doveli u Evropu. Na taj način, eto, možemo ih i ovde videti i imati kao ljubimce. Što ih, recimo, Španci ne zovu isto kao mi morsko prase, već ih zovu indijsko prase iz nekog razloga, čudnog. A mi ga zovemo morsko prase po tome što ih Nemci zovu Meerschweine. I onda smo valjda prosto pod uticajem. Niti je morsko, niti je prase. Niti je morsko, niti je prase. To je u stvari glodar. Čega je ovo zvuk? Ovo je zvuk, ja sam gladna. Čujem granule. Što se tiče ishrane, uopšte nije prezahtevna. Ovo u čini, to je u stvari seno i voće u vidu granula. Onda joj dajemo sveže seno, jer joj to pomaže dosta u varenju. A ovako, kao poslasticu, bilo koje voće, sveže i povrće. Ženka Bigla, koju su nazvali Bumi, došla je nešto kasnije u porodicu. Veoma su tvrdoglavi. Pa pre svega inteligentni. Jedna su od rasa koja imaju najbolji njuh. Tako da ona može da oseti kosku, kad idemo u šetnju, na primer, oseti kosku u travi negde. Ja vidim da će ona nju da pojede i kažem ne Bumi. Ona to pusti. Obiđemo ceo krug i ona mene navede opet na tu kosku i pokuša da je uzme, da ja sam kao zaboravila, ne sećam se, nekad joj uspe, pravo vam kažem, navede me baš na to mesto, ume da se naljuti. I kad sam neku njenu igračku, baš je bila nešto i pocepala sve, mi smo morali da je bacimo. Ona je videla kako smo mi bacili, ona posle toga nije htjela da priča sa nama, ona je bežala od nas. I mada je bilo upozorenja da lovački pas i morsko prase možda nisu najbolja kombinacija, rodila se ljubav. Ima jedna situacija kad smo Boći morskom prasetu stekli noktiće. I sad, suštinski, oni na svaku vrstu bola, odnosno, suštinski njih ne boli to, pričali smo sa veterinarom, ali prosto ne vole to, ne osjećaju se sigurno. Sam način neprirodnog držanja, to kod njih izaziva neku nesigurnost. Kako smo sekli noktiće, ona je krenula da cijuče
onako kao da je nešto boli. Bumina se samo pogledala onako nešto ispod oka i nije htela uopšte da razgovara, nema pregovora s nama, neće napolje, neće ništa. Baš se videla da se naljutila. I posle kad smo joj doneli boću da vidi da je dobra i tako to, da je sve okej, okay, ona se malo pustila i krenula maše repom. Kruk, kruk. Bra, daj šak. Bra, drugo. Bra, baci. Druga. Bra. Mora nagradica ne vidi. Ajde. Znači, nagrada je sistem za sve. Da. I sve ovo što smo je naučili je u stvari uz pomoć nagrade. Jesi ponao lopticu? Okej, okay, idemo. Idemo napolje. Bumi posebno voli šetnje, a nijedan izlazak iz kuće ne može da prođe bez teniske loptice. Ajde, daj. Daj. Bravo. Ajde, daj. Ajde, hop. Hop, hop. Bravo. Ajde. Ajde, ajde. Bravo. Ja mislim da može sigurno jedno sat vremena, sat i po, bez prestanka. Ajde. Bravo. Nakupi se energije i onda suštinski beagle. Nema šta. Dogodovštine iz života praseta i bigla nastavljaju da objavljuju na Instagramu, a na taj način stekli su prijatelje iz čitavog sveta. Najspešniji post je video njih dve kako stoje ispred vrata kuhinje i mole za ponoćnu užinu. Ponoćnu užinu. Životinje kad su gladne nema ponoći, nema podne, nema ništa od. Ovo su kartice koje su mu čestitke koje su stigle iz svih delova sveta. Naravno, Instagram je tu učinio svoje. Upoznali smo mnogo drugih pasa, predivnih ljudi i baš se lepo družimo.